По 20 трапез. Максо! Došli smo ovde kod tebe, a ti nas ono sa devojkom. Mislim, Sanja... A, pa ona kulira. Makso, ajde daj to pivo, je. Mislim, to to. Ćemo idemo ovo... Kako smo se smorili. Ajmo, idemo. E, znaš šta bi trebalo da uvedemo, ljudi? Laja zbiljnje, i mazi i tipovo to. Znači, popimo nešto. Ma jeste, evo te, a Ivana treba da vozi. Što bi ti kupi jeke? Čekaj, si vozila pre ovoga, mislim... Ne moram da idem, zato što neću... Ne, ozbiljno. Pa ne, vozila si na vožnji, ali nisi... Ma, dobro, ja sam od ovih dana... Da, ali izgledat ćemo tebe tema koja je 2-3 sati. I išla to na neki časa. Moj put, kapira. Ona je vozila. E, ali nije to to, je. Sad kad se provozamo... Ja, ja želim ideje. A joj, ali ti hobi. Jeste jako dobro. Znači, ne možeš kući. Ne možda uzmat svoj ključ. Čovječe, ja mislim da će ovo biti najdosadniji video koji sam snimio. Neće si ima biti od onog tvog crnog u kome se ništa ne vidi. Kog crnog? Samo ti pričaš. Samo ti pričaš i čuješ se vidi se po nekakvu plaštu ovako levo ide. Nije, brate, ljudi, to je bilo... Šta? Vidiš se lens levo, znaš ono. Pa zato što je bilo tamno, šta? Uvijela tačkica onih šuma. Pa dobro, posle posvetli u onom virtual dubu je i onda se iskompresuje. I onda dobiješ dobro hitcast od materijala. Što fali mazi, evo te, dobro si ispao, šta hoćeš, Ivo? Pa njel bi se čim sve dobiti. Ja sam ti lepo rekao, za tipa 50 euro više si mogu da uzmiš aparat koji sam ja imao, ali S1, S1. I sad bi imao... Ma šta će mi to da imam zoom dok snimam i da imam video na 604, 610, šta? I 30 fps, što je mnogo više. I 30, pa dobro je. Nego... Dobra, ajde onda, idemo da se vozimo. Ivana, mislim, ono... Šta je nas? Ne, ovo je pita. Da. I ti ćeš kući vidjeti. Moraš pa. E, to, pojači. Sanja, što si tako učutala, ono, nešto si... Ko je najsmoriji? Sanja uvijek me nesmorila. Pa kad smo je smorili ovde, smorili smo je ovde, ono, ona došla. Ona došla onako lepo... Ona došla onako kod Maksa, a mi došli ovdje uvalili se, sad im smetamo, jel' tako, Ivana? Ne, što ste mi zreknulo tako? Ako tako, pokažem... Ako! Gazi, gdje sad imam papu, bude zbim. E, pa ovaj... Ona te zreknula, čovječ. Nema više da smijemaš. Kako to prišli? Makso! Evo, ćeš neko pivo, e? Popi ga, jebote. E, pa, ćemo da idemo na kraju na tu žurku, jel? Koji žurku? Vajti. Pazi, svi smo ustali i nikako ne krećemo. A mi idemo da kupimo nešto, pošto Ivana pati se lično. Ja, Ivana hoće da vozi. Mislim, sad ostanemo tvoje ljudi ovdje. E, Ivana, ti voziš stvarno? Ajde, mislim, moćeš da voziš? Marko. Sad ne imitira mene kako sam igrao u busu, najko. Ajde, molim. Ajde. Sve. Da. Jo, ne, znači nju mrzim, jo. Kad je onako sporo šak na... Znači, ovo Ivana je krenula da igra, ona, znači... Ja ću sesti. Jeli, Max? Kome tu zoveš? E, ne mogu više da snijam, znači... Oj... Ovde se ništa neće desiti. Ovdje se ništa se neće desiti. Mac? Macio! Znači mačka ti se isti pola. Mlado! Sam? E, Mare, znači da snimiš mačku, znaš ono kada snima i reka. Pazi, kako se mačka izdupla? Da se ne mešaš u njeno okruženje.
E, Maksu, hoće da me ogrebe, evo. Ne. Skočit će ono. Iz rendera. E, dobro, ajde, hoćemo sad da... Mi je iskrebali ruke prošle mačke, da vam ništa, znači nikad me nije oporedio. E, ajmo bre da pevamo tu pesmu. Znači sad smo ono, totalno... Guess who? Ko je? Jola. E, Ivana, ti ćeš sad da nas snimaš, možeš? E, ko? Za mi je ruža, prosveta. Something ružo, moja love, living santi lepo, pročeta, maša mala, kriviš kroz nove, grudi. Ne, potiš se na rumen. Ajde, dosta je bilo. E, šta ćemo sad da pevamo? Ajde, Jano, kola da prodamo. Da prodamo, Jano, dušo, samo da igramo. Ajde, ajde, Jano, kuću da prodamo. Hajde, Jano, hajde, dušo, samo da igramo. Pa ajmo ono, krčmo u planini. A ne jednom. Krčmo u planini. Ne znam više ni jednom. Ej, ne znaš krčmo u planini? Ne.